Književna teoretičarka profesor dr. Jasmina Ahmetagić do sada je objavila 12 izuzetno zapaženih teorijsko-kritičkih studija iz književnosti. Ovenčana je nagradama Nikola Milošević i 2 puta nagradom Isidorijana. Ogromnu erudiciju i veštinu analize kroz sažimanje pokazala je i u njenoj najnovijoj studiju o Alberu Camusu, podnaslovljenu kao Poetika mere. Uz citiranu literaturu preko 30 knjiga na srpskom i preko 50 knjiga na stranim jezicima, Jasmina Ahmetagić se po ko zna koji put pokazuje kao virtuozni književni tumač. Moja ideja je bila da o najboljem Camusu, dakle ono što ja smatram najboljim Camusom, napišem jednu knjigu u kojoj će se ta dela međusobno dozivati, u kojoj će u toj komunikaciji koja se uspostavi između dela biti nešto novo, a to je jako opasan postupak za tumačenje. Pre svega je polazište bio stranac. Čini mi se da u svu literaturu, a mnogo je značajnih stvari koje su o strancu već kazane, dakle tu nema nikakvog spora, učinilo mi se da postoji u nekom našem vremenu jedna nova dimenzija mogućnosti da se tumači sam Merso. Dakle, Camus je napravio zaista jedan ogroman iskorak u tumačenju junaka u svome vremenu. A to je, u tom vremenu nije ni tako tumačeno. Dakle, on je bio antiesencijalista par excellence. A to znači da nije poenta da sad mi kopamo po karakterima kako bismo saznali njihovu suštinu, nego da se ličnost pojavljuje u svojoj mnogostranosti u raznim situacijama. I ako pogledamo Mersoa, koliko je stvari o njemu tačno. Tačno je da je slobodan i tačno je da nije slobodan. Tačno je da je zločinac i da nije zločinac. Dakle, mnogo paradoksalnih istina se vezuje u tom junaku i moje centralno pitanje je bilo da li postoji mogućnost da se to otključa na nekom višem nivou. I to sam pokušala, naravno da je reč o nedovršenom junaku. I ja ovde moram reći, kad kažem junaku, to je samo zato što kada govorimo o književnosti, govorimo o junacima, a ne o ljudima. Ali ako kažemo da je junak nedovršen, mi time možda dovedemo pitanje kako je Camus koncipirao. Dakle, nije Camus u književno-etičkom smislu da nije dovršio junaka, nego je dao nedovršenog čoveka. On je i nihilista i nije nihilista. Sve zavisi kako se tumači. Tako da spoj svih tih paradoksalnih tumačenja, Mersoovih odlika, i ja sam došla, možda je to jedna novina, do jedne tačke koja je nepromenljiva, a to je da ovom junaku nedostaje koncept lične vrednosti, a da mi živimo u svetu, zapadna kultura počiva na konceptu lične vrednosti, na vrednovanju i samovrednovanju. U tom je smislu Merso neko ko ispada iz koncepta zapadne kulture, ali opet svojim individualizmom, svojom usamljenošću, on je i tekako uranjen u zapadnu kulturu. Ako ne postoji naučni metod kojim se može utvrditi da je čovek jedan vredni drugog bića, onda Merso živi tu istinu, da svi vrede jednako. E sad, koliko ta istina i kuda ga ona vodi, ukoliko ona negde nije samerana i ograničena drugim stvarima, to je problem kojim se ja u toj knjizi bavim. Ahmetagić u ovoj studiji uspeva gotovo nemoguću stvar da pruži jedno novo tumačenje Camusevog romana Stranac i pozicionira ga kao ključnu tačku za dalju analizu njegovih drugih dela kod nas, a i u svetu mnogo manje analiziranih od Stranca. Camusovo delo je jako povezano jer se čini da taj čovek, kao čovek dakle, rešava jedno važno pitanje, a to je da li je poenta u individualizmu, kao što nam govori Stranac, ili je poenta u solidarnosti. Kako se od Stranca odvaja i kreće ka drugim romanima, znači pogledajmo Stranac i Pad. Jedan junak premalo govori, drugi junak previše govori i obojica se udaljavaju od nečega što bi ljudsko biće trebalo da bude. On se sve više kreće ka toj ideji da je Bog drugom čoveku drugi čovek ili čovečanstvo i da je čovek u obavezi da bude u solidarnom odnosu ka drugom čoveku. To filozofsko pitanje ne samo o odnosu čoveka prema svom životu, nego o odnosu prema drugim ljudima i da li je uopšte moguće ličnost posmatrati van konteksta zajednice. Ja mislim da to pitanje rešava svuda na ovaj ili onaj način i da mi možemo ispratiti, i ja to donekle i pratim i zato je knjiga tako pregnantna, kako je zapravo taj suštinski problem, jedan od suštinskih, dakle ne postoji jedan suštinski problem, ali jedan od suštinskih, kako ga on rešava iz dela u delo. I zato je moguće zapravo napraviti jednu vrstu uvida kako je rešavao to pitanje kroz pojedinačne primere, kroz pojedine romane.